Povodom najavljenog velikog povratka našeg predsednika, profesora doktora Vojislava Šešelja, mi smo danas ovde u Smederevskoj Palanci organizovali jedan plavi karavan kao podršku i kao jedno svečanost povodom njegovog povratka. Inače, Srpska radikalna stranka očekuje njegov povratak ovih dana, ako ne danas, onda najkasnije do ponedeljka. I povodom toga, u subotu 15. novembra organizovan je veliki miting povodom njegovog povratka, na kom će govoriti sam predsednik. Tako da pozivamo sve zainteresovane građane da se jave ovde u naše prostorije kako bi putovali s nama za Beograd. Organizovan je prevoz i sve je besplatno i eto, toliko.